Ljubović i ja stojim iza imena Mami's Imaginary Friends. Danas ćemo da pravimo jednostavne kokice koje su u obliku tetraedra i mogu da budu lepa prolećna dekoracija, da li u korpi sa farbanim jajima za Uskrs, ili mogu da budu čak i igračka, mogu da se nađu u kuhinji na prozoru pa se napune recimo lavandom ili kafom i rasteruju leti insekte. Sve u svemu onako vrlo su jednostavne za pravljenje, zgodne su i kroj je krajnje jednostavan. Ja sam sad za danas sebi pripremila ovo parče koje je 10 puta 10 cm. Naravno, ono može biti manje ili veće u zavisnosti koliko velika koka vam treba. I ja ću u mojoj koki napraviti krila koja su recimo ovog nekog oblika, evo ovako u proporciji jedno pored drugog. Možete vidjeti otprilike kako to izgleda. Ja koristim za punjenje češljano silikonsko vlakno, tako da će one biti time napunjene. I naravno za ovo pripremila gomilu šarenih materijala, ovako vedrih boja i dezena. Naravno, bit će vam potrebna šivaća mašina, bit će vam potrebni i konci, sav klasičan materijal za rad, filc u raznim bojama za kljuniće i krestu i bit će vam potreban i konac za vez, ja ga sad nemam pri ruci, konac za vez i igla da izvezemo detalje lica ako bude bilo potrebno ili nešto. Vidjet ćemo već šta možemo da napravimo od ovog jednostavnog kroja i što se mene tiče možemo da počnemo. Evo i moji materijali su svi jako u parčićima, zato što sve što ja krojim je izuzetno sitno. Tako i sad ovo. Dakle, potreban materijal, ajde ako će ono biti lice, ovo je naličje, ima da je ovo neki materijal koji ima dva lica. Ono što ćemo ovdje uraditi, to je da ćemo prepoloviti materijal na pola i prisloniti ovaj naš, ovo što smo rešili da iskrojimo. Ja sam ovdje prepustila nekih 5 mm okolo i ovo je dosta jednostavno, ima lepo i ovu mrežu pa mogu da seče pravo i bez nekog crteža preciznog. Ovako. Ovo je sve što nam je potrebno što se tiče tela same koke. Ovo ćemo dok ćemo napraviti parčeta njeno telo. Znači, to je bukvalno sve što nam treba. Ono što je malo negde komplikovanije, to su krila. Dakle, bit će nam potrebno naravno dva u ogledalu, ovako okrenuto lice ka licu ćemo krojiti parčeta ovog materijala i ja sam smislila da sa tim kombinujem ovaj neki materijal, ali mi je ova lepa crvena karirana naspram ovog materijala, onako sviđa mi se ovaj kontrast i ova kombinacija. Ovo ćemo isto nacrtati. Krila. Isto po 5 mm sam ostavila ovako. Od ovog materijala također planiram da napravim kao te nožice dole. I generalno mi treba jedan duže jedno parče, tako da ću samo iseći pa ću ga onda skraćivati kad napravim za šta sve. Vidjet ću da li ću repić možda napraviti od ovoga ili tako nešto. Osim, dakle, ovoga što ćemo iskoristiti za... Ja ćemo samo da ovo sklonim. Ajme, to ću iseći. Dakle, potrebno nam je ovo jedno parče, koje je ako je ovo A, onda je ova stranica 2A. Ovo po kroju smo uradili krilca unutrašnje i spoljašnje. I ovako jedno metar dužine, 3 do 4 cm dužine trakica da napravimo dalje pantljikicu. Također, napravit ćemo mali kljun od filca. Sad ja obično isečem ovako, pa ga posle kad ga ušijem još malo doradim u oblik, neka bude žuti, da nije mi narančasti filc. I vidjet ćemo da li mu je potrebna nekakva kresta crvena, možda baš crvena. Ja sad to sečem ovako odokativno, malo je tu i nekog iskustva, ali u principu ovako recimo kako bi mogla da izgleda krestica, ovako nekako. Pa ćemo vidjeti gdje ćemo je smestiti i ubaciti kako. I mislim da je to ono što nam je sad potrebno da počnemo da spajamo ove
delove. Prvo što ćemo uraditi, ušit ćemo krila, to jest napravit ćemo krila da bi mogli da ih prišijemo za kako se zove, telo. Prošit ćemo ih ovako, a tu ćemo da ostavimo prazno, da možemo da ih izvrnemo na spoljnu stranu. Sad su okrenuta lice ka licu i napravit ćemo naravno od ovog parčeta materijala jednu pantljiku, jer će nam ona biti potrebna da je seckamo dalje. Treće za recimo dve nožice, recimo ovako dužine, će nam biti potrebno ovako. Ovo ostalo ćemo smislimo kako bude rep. I ovo ćemo podeliti na recimo 4 dela i to ćemo iskoristiti za repić recimo ovako. Napravit ćemo ovako nekakve ušitke i ubaciti tu gdje treba stoji repić. Ovako. Možda su vam čak 3 dovoljno. Sljedeće što ćemo uraditi je ovo okretanje, naravno okrenut ćemo ovo na lice. Kada su moja deca bila mala, ja da bi dobila onako buckastija krilca, punila sam ih i stavljala sam unutra kese za pečenje u rerni, jer su one vrlo zanimljive, imaju prijatan zvuk kada šuškaju. To je onako, ako pravite igračku za bebu, odlična fora. Dakle, krilca tako mogu da šuškaju. Ja to sad neću raditi, ali čisto da znate, ubacite onako duplo savijeno parčence te folije. A ona, obzirom da može da ide u rernu na do 250 stepeni, naravno moći će i da izdrži nekakvo pranje u mašini na 60 ili čak i 100 stepeni bez da stvori nekakav problem. Tako da je to ovako jedna super fora. To mi je pokazala jedna moja prijateljica koja je tako sinu pravila uskršnja jaja kada su naša deca bile bebe. Sjajna je stvar. Sad ja ću ovdje da bi dobila ta malko buckastija krilca, napunit ću ih vrlo malo vatom. Napunit ću ova krilca vrlo malo, tek neznatno ovim silikanskim češljanim vlaknom koji inače koristim za punjenje. Pa ćemo onda vidjet ćete sve što ću raditi dalje. Sad ću ga ovako ovim, da se ne otvara. I kuzivicu, ovako. To ću da uradim na potpuno istom mjestu i sa ovim drugim krilcem. Dakle, odavde do ove spoljne ivice. To isto znači ako vodite računa da vam ta rupica isto ostane na istom mjestu na oba krilca. Se izgledaju kao dva plućna krila, ali nisu. Ovako ću prošiti dve štrafte ovako da se dobije kao... Kada imamo sve ove potrebne delove, možemo da krenemo da napravimo telo koke. Predstavite ovako na pola i ja imam običaj da ovde štrićnem ovako jedan ćošak i u ovaj ovde ćošak doći će ovaj naš repić koji smo planirali. Ono što ćemo dalje prošiti jeste ovom ovde linijom i ovom ovde linijom. S tim što ćemo opet planirati, dakle, krestu. Krestu ćemo prošiti ovde ovako. I kljunić koji ćemo prošiti sa ove strane ovako tu. Ovako. Možemo da spojimo. Grisit ćemo ove končiće, ajmo sad
naravno sad ćemo ovo da izvrnemo ovako na lice. Evo i ovdje se promaljaju kljunići krestica. Ovako. Odlično. A ovdje nam je ovaj naš repić kokin. Ovako. Ovako. I posljednje što ćemo da uradimo je da ćemo ušit ćemo ovdje sa strane ove nožice koje smo napravili i naravno tu će ostati rupa da se to nešto ušije, a ćemo naravno prvo ovu kokicu napuniti. Da, ali ima još jedna sitnica. Prije nego što, vratit ću još jednom ovako, i prije nego što napunim vatom, uzet ću i stavit ću ove nožice u ćoškove ovako. I proći ću tako, samo da mi ostane prostora da izvrnem, da mogu izvrniti koku naopak. Stigla mi je vata za punjenje. Voila! Evo je koka i spremna je za punjenje. Sad da ušijemo, tako da bude Dakle, sad kad smo je ušili, ostalo je još samo da joj dodamo njena krilca. Ovako. Dakle, dodat ćemo jedno ovdje, a ovo drugo će biti ovako tu.